Lepo je da oba kluba su u prilici danas da kažu da su postigli značajan rezultat. Prošle godine je do duše nas poplava omela da se na ovom takmičenju koje treba da se sada desi u Kraljevu nađemo, jer smo bili četvrti. Ove godine smo poboljšali plasman, treći. Ali u svakom slučaju čestitamo ekipi Čast i Slava na osvojenom drugom mestu. Vrlo ubedljivo su igrali pred kvalifikacije, oni četiri mečeva u grupi Jug. Sad smo u Vrnjačkoj Banji i jedni i drugi igrali dobro. Dakle, Šahlo Progres je zabeležio dve pobede, dve nerešene. Čast i Slava je tri dobio i valjda jednu nerešenu samo. Dve nerešene, tako je. Dakle, jedino su iz Paraćina mlade snage, da kažem, srpskog šaha uspele da budu bolje od dve pirotske ekipe. Sigurno da nijedan grad nije uspeo da to postigne ni u predkvalifikacijama ni sada. Daleko dole je Niš, ne verujem da će i Novi Sada dođe sa više od dve ekipe. Dakle, možda Beograd, njega nećemo tretiramo. I u tom smislu zaista imamo čime da se pohvalimo i da kažemo da je ovo značajan rezultat. Podstrek za sve koji vole šah i koji se bave šahom da dalje rade, za mlade koji bi da se uključili da se bave šahom. I Šah u Progresu će probati u skladu sa finansijskim mogućnostima da se kvalifikuje, da organizuje odlazak ekipa na ovo takmičenje. Ako imamo solidnu ekipu, ne bismo tamo da se brukamo. Ako obezbedimo sve igrače koji bi mogli da tamo se ravnopravno nose sa prvoligaškim ekipama, jer direktno pravo učešće imaju 12 ekipe iz prve lige, mada neće sve igrati. Od tih 12 sigurno će 7-8 biti veoma jake sa sastavima gde su uglavnom bile majstori, tako da biće veoma teško. Mi smo ipak ovamo amateri, ali to ne znači da se ne bojimo i da nemamo ambiciju, bez obzira na sve, da igramo dobro i da pobeđujemo. I u skladu sa dugogodišnjim našim opredeljama, vidite tu Ljuba Manić je tu kao čovjek koji je još duže od mene u šahu, mi u stvari smo uvek se trudili da reprezentujemo Pirot, a ne samo nas kao pojedince, kao ličnosti, kao igrače.